Pozdrav svima ljudi, dobro došli na ovaj epizod. Danas igramo Apex nakon 3 mjeseca šta nisam snimao. Napokon sam odlučio da opet započnem, zašto me nešto internet jebao pa onda nisam mogao uploadat tak brzo. Imam još dva videa snimljena, znači tjedan dana nakon zadnjeg, onog koji je bio prije 3 mjeseca, sam bio snimio video jer sam morao nešto bio u test drive-u radit. Sakupljati malo para i proći nešto. Tak da onda me izjebao internet i nisam objavio video, tak da će poslije ovoga izaći taj. A u ovom ćemo game igrati, game. U ovom ćemo video odigrati jedan game Apexa i to će biti to. Čisto informativni video. Pošto sam u videu rekao da prije par dana tak nešto rečem. Već se nije ne sjećam točno. Kupio sam i novu likušu, novog karaktera u Apexu. A neko mi najdraži kao Ustik i Bloodhound. Još mi je ostalo da kupim Octane-a i Mirage-a. Nisu baš ovaj bio neki. Nisam baš nešto pre dobar u Apexu, ali nisam loš. Da vidimo gdje će nas dropat. Joj, iskrstam. A može. Ajde, dropaj. Sad ću ja sam dropat. Da i oni se odvojili, okej. Idemo jedan brži drop. Da se ubrzamo što brže. Da dođemo dolje. Da ostane nešto ovdje iza nas. Evo ga. Idemo odmah u ovoj česti. Mislim da se još neko drop. Šta mi je ubacio? Snajperi možemo. Nije loša kombinacija. Daj mi neku šotku. Mislim da mi je neko blizu. Ja manj. Da mi sam potvrdimo naš kill. Te pizda. Fuck. Jebaj ga viče. Ne, ne sam te. Neći hiot. Probat ću ga spasit, ali ne znam baš. Da li će to biti tako ovako? Da ne bi bio prekratak game. Baš pušku. Fuck, jebaj me život. Jebaj ga, sad ćemo vidjeti da će nas vaš uvijek spasit. Ali mislim da će imam. Ma ja imam sam pištolj neki jedan. Opa, to! Neko je ubio onog lika, imam 2 kilo. Dobro je što nisam izašao. Čekaj, ja ću malo. Ovo je dobro. Ajde, ruke, ruke. Loše. Jebogam.
Možda ću snimat čak i Apex. Pošto vidim da mi je... Dosta je zanimljivo. Neće nas spasi sigurno. Ma ja. Opa. A dobro. Sasvim je okej. Jedan kill. A dobro, nema veze, ajde. Napravio sam 293 damage najviše. I nadam se da se svidio ovaj video. Ako je ovo sad ovako, subscribe se na kanal. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Do tad, pozdrav.